Zdravo, u ovom videu reći ću ti kako da se oslobodiš od zla i nepravde koja te okružuje i pritiska i kako da pronađeš pravo i istinsko zadovoljstvo i sreću. Slušaj me pažljivo, ti koji gledaš ovaj video, kao i svaki čovek imaš u sebi jedan skriveni biser, jedan dar i talenat kojim usrećuješ druge ljude. Da, da, Bog ti je to dao. Pronađi taj biser i počni da ga koristiš i upotrebljavaš. Uz taj talenat za ljude koji ti je, ponavljam, Bog dao, usreći ćeš mnoge i ti ćeš zbog toga biti srećan. Okružit ćeš se takvim ljudima koji su srećni i zadovoljni i koji razmišljaju pozitivno i samim tim i tvoj svet će postati lep. Samo budi strpljiv i dosledan. Vidjet ćeš ti još neko vreme i doživljavati nepravde, a onda ćeš se okružiti pravednim ljudima. E tada ti već neće tako teško padati nepravde u ovome svetu u kojima smo okruženi. Upamti jedno, droga je laž, baš kao i sve ostale nepravde koje ti smetaju. Istina je biser u tebi koji imaš i koji ti je Bog dao i kojim usrećuješ druge ljude, a i sebe. Počni da ga koristiš, pronađi ga i iskoristi to. E to je tvoja sreća i tvoje pravo zadovoljstvo. Ja sam Dejan Stanković Kralj i molit ću se za sebe, a ne bi bilo loše da se pomoliš i ti za samoga sebe. Idi do crkve, klekni i traži snagu od Boga da prevaziđeš to što imaš. Ukoliko želiš, pretplati se na moj YouTube kanal, to jest subscribe-uj se, a do nekog sledećeg videa ja ću se za tebe moliti i znaj da te volim kao brat. Biser, Božji biser, posjeduje svako od nas. Pronađite ga i iskoristite. Nemojte da dar koji ste dobili od Boga ostane u vama neiskorišćen. Šteta bi bila.